Poštovani slušalci, u današnjoj emisiji imam specijalnog gosta, stručnjaka za kamenjarke, tako da ćete u današnjoj emisiji da čujete pravu istinu o kamenjarkama. Možda ste mislili da je najgora droga heroin, kokain, LSD, halucinogene droge. Međutim, najgora droga su kamenjarki, to ćete saznati u današnjoj emisiji. Imam specijalnog gosta koji je stručnjak za te stvari. Neću da otkrivam njegov identitet, pošto on trenutno završava doktorat, pa kad završi, da ne bi imao problema da ga izbace s fakulteta ko mene, što su izbacivali, što sam pričao o javnoj revoluciji. Prijatelju, reci nam, jer gori heroin ili kamenjarke? Prvo pitanje. A to dvoje ne može ni da se uspoređuje. Kamenjarke su više od 1000 puta gore zlo od heroina. Zbog čega? S heroina možeš da se skineš, a ova te kida. Kida? Heroin ima kratko djelovanje od 4-5 sati, a ova te kida cijeli život. Koje je najopasnije mjesto da čovjek naleti na kamenjarku, po tvojom mišljenju? Kafići i škole. To su najgore mjesto. Najgore mjesto. I zato što njihove pametne majke njih šalju u kafiće i u škole. Idi, zabavljaj se, naučit ćeš nešto, bit će ti dobro. A zato ih šalju tamo gdje će prvo da navuku neku bolest, neki nemoral. Gdje će da nađu buzdovane muškarce koji se interesiraju za takve polupane ženske. Tamo oni traže jedni i drugi na takvim mjestima, po školama i po kafićima. Pa majke im možda kažu da se tako idu da mogu da se udaju. Pa krivo im kažu. Žena koja razmišlja udaj, ona neće da ide na takva mjesta. Znači ona ide u provod? Idu u provod, idu da uhvate nekog da dobiju bolest i da on dobije od njih neku bolest. A, kako se zove, pošto si ti isprobavao razne vrste, eksperimentalno si isprobavao razne vrste narkotika, jesi imao posla s kamenjarkama? Jesam, da, one se interesiraju za narkotike i one su te koje muškarce još više navuku na drogu. Znači, ona je ta koja muškarcu najviše govori, aj uzmi nešto, počasti me, bit će nam zabavno, bit će nam lepo, idemo da se provedemo, ajmo u kafić. Samo ga tera da što veći, veći nemoral. Reci mi, po tvom mišljenju, koliki procenat muškaraca koji uzima ove, da kažemo, zabranjene narkotike, kao što su heroin, kokain, LSD, šta ja znam, koliki procenat njih, po tvom mišljenju, je počeo se drogira zato što su ih njihove polupane devojke ili kamenjarke nagovorile? Pa, velika većina sigurno. Znači veliki procenat? Da. Znači oni se prvo navuku na kamenjarku pa posle na heroin i na ovo ostalo smeće. Veliki procenat njih. Da, žena je ta koja hoće da proba to koja mu govori, možeš i ti da probaš da vidiš kako je to dobro, ona ga tjera na zlo. Znači, žene su krive? Da, žene su krive. Odnosno, buzdovani su krivi što biraju takve zle žene, ali tako? Pa, piše lijepo u Bibliji, ima zlo gore od smrti, zove se žena. Zla žena? Da, zla žena. To su te žene, kamenjarke, poput zmija, otrovnica, koje grizu muškarca onda kada se on najmanje nada. I kako to izgleda, kako demon preko kamenjarke ubija čovjeka i muči ga? Kako pa ima razne načine. Znači, jedan od načina je taj što on uvijek nešto izvoljeva, hoće da kupi neke skupe stvari, onda ga tjera da uzemo neku drogu zajedno, ajde da gledamo ove nemoralne filmove, pornografiju, ajde da isprobavamo to što smo vidjeli u krevetu, znači tjera ga da direktno primjenjuje satanistički ritual, da ono što je video
u porno filmu, on utažnjava s njom u krevetu, ona je tako mu govori, ajde da to probamo. A on pošto je buzdovan, lako se navuče i kaže, mogli bi da probamo. Pa po tvojom mišljenju, ko je gori? Jesu gori ovi buzdovani ili su gore kamenjarke? Ko je tu gori? Kamenjarke su puno gore. Znači, one su gore, ja? Većina žena se zanima za astrologiju, za okultizam. One su te ko muškarca mogu da dublje uvuku okultizam. Evo, ako pogledate, na primjer, ove telefonske linije gde se ljudi bave astrologijom, 95% tih ljudi koji se gledaju horoskop, natalne karte i te stvari su žene. 95% tih koji kupuju te časopise i gledaju te njihove glupe šove i reklame su isto žene. Pa šta misliš, zašto je to tako? Pa ima nešto u ženama, valjda da se toliko vežu za taj okultizam. U Bibliji piše da je Bog stvorio muškarca i ženu, imamo dva suprotna ova izveštaja o stvaranju. Znači, jedan kaže, od praha zemaljskog Bog stvori ih, muško i žensko stvori ih na svoju sliku. A drugi izveštaj o stvaranju muškarca i žene kaže da je žena stvorena od njegovog rebra. A tu se nešto ne podudara, znači, ako je prvo stvorena od praha zemaljskog, kako onda kasnije stvorena od rebra? To je zato što su to dve različite žene u pitanju. Znači, po židovskoj i jevrejskoj mitologiji, ta prva žena koja je bila sličnija Adamu nego Eva, ona se zvala Lilit. I to je ženski demon koji je prvi hteo njega da navuče na zlo, znači na neki nemoral, na satanizam, na to da ima posla sa demonima. Ona se ono uhvatila za nekog Samajla, anđela, jer je zanimalo samo telesno zadovoljstvo, a ne kako da li gleda njega kroz prizmu pitanja. Kakav je to muškarac, kako ću da imam djecu s njim, ne, nju to nije zanimalo, nju je zanimalo provod i demoni. I onda je kasnije, moguće da je Bog sakrio tu Lilit ljudi da ne bi vidjeli kakav je to demonizam bio. Zato što su ti starim mitologijama Jevreja i ovih Babilonaca, Sumerana, pojavljuje Lilit, a ona se kasnije ne pojavljuje. Pojavljuje se Eva. Ne zna se koja je gora te dve žene, da li je gora Lilit ili Eva. Pa ta Lilit je u stvari i paganski koncept Eve, jer Bog u početku kad je stvorio, on je očigledno stvorio ljude, to je najracionalnija interpretacija da je Bog u početku stvorio ljude kao što je stvorio anđele. Jel anđeli, ako bih te pitao, jel su anđeli muškog ili ženskog roda? Šta bi ti rekao? Nemaju rod. Da li anđeli mogu da se razmnožavaju? Ne mogu. Ko kaže da ne mogu? Zašto ne mogu? Isus kaže da će ljudi jednog dana biti kao anđeli. Znači, prva zapovest u Bibliji, rađajte se i množite se. Tako da ta, vrlo moguće da su ljudi u početku bili stvoreni kao anđeli. U prirodi postoje bića koje u sebi imaju oba pola, to su takozvani partenogenezni organizmi, kao što su rakovi, rak rađa raka, tako da je vrlo moguće da je u početku, ovo nema veze sa temom o kamenjarkama, ali evo kad si dotekao da kažem, znači vrlo moguće da je u početku Bog stvorio ljude kao anđele, a anđeli mogu da se razmnožavaju. Mislim, bilo bi suludo da su stvoreni po Božjem obličju, a da ne mogu da se razmnožavaju. Mogu da se razmnožavaju, ne moraju da budu u oba pola. Vrlo je moguće, jedna interpretacija kaže da kada je Bog stvorio životinje, da ih je stvorio sve u parovima, čovjek je hteo da se, da bude kao životinja, hteo i on da ima para. Da ne bude sam, ko da nije imao anđele, ko da nije imao Boga, ko da nego hteo je on da bude i onda mu je Bog ispunio želju i to je jedna interpretacija. Dobro, ja se bavim okultizmom, mi okultisti imamo tu Lilit, u njoj se klanjaju i pagani isto tako. Pa to je zato što okultisti čitaju sumersku i vavilonsku mitologiju i telovačke priče, ali to nema veze sa Biblijom.
To su lovačke priče, tako da je Biblija ima dva izveštaja koja nisu suprotna, nego se nadopunjuju. Da, sam i jas. Da, ali u svom slučaju, sigurno da postoje kulture i narodi, evo ja sam imao priliku da upoznam Amiše, imao sam priliku da upoznam ortodoksne Jevreje, imao sam priliku da upoznam muslimane koji su konzervativni, i kod njih nemaš da njihove ćerke idu da se bave astrologijom, da bludniče, da gledaju pornografiju, da se razvaljuju. Da, ali oni su manjina, njih ima jako malo usporedbi sa ovom glavnom strujom, a to su ove moderne žene. Slažem se, ali pitanje koje se postavlja, zašto ćerke Amiša, ortodoksnih Jevreja, muslimana, religioznih, Zašto one ne bludniče? Pa zato što su ih roditelji pametno učili od malih nogu. Oni su im rekli nemoj to da radiš, to nije dobro, i rekli su im šta je dobro, da se čovjek moli, da vjeruje u Boga, da čita Sveto pismo, a ne ovo da se bavi nemoralom i nekim bolesnoćama. To znači da su roditelji glavni uzrok problema koji danas imamo na planeti Zemlji, da se slažeš? Jesu, da, prvo roditelji i onda žene. Pa, nemoralne žene. Pa roditelji stvaraju te nemoralne žene ako ih ne vaspitavaju, tako? Tako je, da. Jel mi imamo da ti, na primjer, te kulture i jevrejske i kulture Amiša i tih religioznih Jevreja, postoji neki konzervativni hrišćani, nisu samo Amiši, ima i nekih, iako su oni retki. Oni žive u mnogim sredinama koje nisu moralne, pa uspevaju da se sačuvaju. Ja sam imao posla cijeli život sa ženama, bio sam sa 30-ak žena u životu i ne znam se koja je gora od tih žena bila. Znači, ja nisam naletio, jedini put kad sam naletio na neku moralnu ženu, to je bilo u crkvi. Aha. Izvan crkve sam naletio samo na ove koje bi tele, ko da me vodi u samoubistvo, znači vodi me u smrt, tera me na nemoral, tera me na drogu, tera me na pijanke, tera me na provod, sve nešto zlo, ne zna se šta je bolesnije i gore. Imao sam posao s ovim najgorim ženama koje se zanimaju za okultizam i astrologiju. To zanima žene više nego muškarce, taj okultizam i astrologija, i one su kao neke veštice. Te kamenjarke, znači bave se stvarima koje normalan čovjek ne bi ni pomislio, a ovaj nemoralan čovjek, on bi pomislio bi da isto polupan kao i one. Pa istina, evo ja kad sam gledao, na primjer, ove novine što su pljuvale po meni, najstrašnije laži i tako dalje, kad sam čitao ko su autori tih tekstova, sve su bile žene. Sve. A da, oni, evo ja sam slušao vaša predavanja i ove razgovore s vama i primijetio sam kako bi pokraj mene bila neka žena, nju kao da je smetalo to toliko da ne želi da ja čujem istinu. Znači, govorila bi gasi to, neću ja to da slušam. Znači, hoće da ne čujem istinu. Reci mi za ovo vreme koliko ti si imao priliku da živiš i da funkcionišeš, pošto živiš u Evropi, koja je zvanično hrišćanska. Za vreme ovog tvog života, jesi imao priliku da upoznaš neku normalnu devojku ili normalnu ženu? Nisam, nijedna nije bila normalna. U rodbini, u familiji, ne znam, tetka, strina, baba, je li bio neko da je podržavao moralne stvari ili neki, ili u crkvi, ili one u crkvi su samo onako spolja su, u crkvi su samo spolja fine, a kad izađu iz crkve, ono, teraju ko sve druge. Pa ova koju sam upoznao u toj crkvi gde ja idem, nije htjela ni da me pogleda, ni da priča sa onom. Po tome sam vidio da je ona moralna. Znači, ova što me uči Bibliju kaže, dođe da upoznaš ovu ženu, ona je gledala u pod i samo je pobila kad se ona došla. A što se tiče ovih baba, tetki, moja familija je komunistička, znači svi su bili komunjare.
I oni su još najgori, znači ta moja tetka trči za parama, za slavom, udala se za nekog bogatog nogometnog fudbalerskog menadžera. I samo me zanimaju pare, uspeh, karijera, ništa normalno, sve neka bolest. Moja baba, njena majka još gora od nje. Znači luda kuća? Da, luda kuća. Isto, brate, znači, pa šta da radimo, da se selimo u Iran, u Saudijsku Arabiju, ako i tamo su počeli da pucaju i tamo kreće nemoral. Ne trebamo da se selimo, sad trebamo da uvedemo zakone, to bi nas spasilo, znači da ne možu žene da se ponašaju baš tako kako hoće. Treba da zna gdje je mjesto i da priča i radi onako kako i muškarac kaže. Pa kako kad nema normalnih muškaraca, viš da su svi polupani? Kodek. A zbog njih su polupani. Znači žene krive? Da, žene su krive, znači, to je zlo. U, brate, znači ovo muškarcima će se svidjeti što si rekao da su žene za sve krive. Znači oni ništa nisu krivi, oni su dobri, ali su i žene pokvarile. Tako je, da. Dakle, dragi muškarci, ako slušate ovaj program, da znate da vi ništa niste krivi. Sve da, su žene, sve su... su baš... Nije baš da nisu ništa krivi, ali za većinu stvari su krive žene. Za većinu, a? Pa ti, ti kažeš da bi se napravio red kad bi se uveli zakoni. Pa te zakone muškarci postavljaju, jel' tako? Ne postavljaju žene. A sad imaju sve više i više u politici žena. Da, da, pa kad dođeš u tamo u sud, u pravosuđe, sve sudije su žene. Ja ne znam da li ima neki muškarac. Sve sudija, brate, sve žene. Svugde su žene ove koje rade te administrativne poslove, rade kao sekretarice, to je kao njihov posao. Pa moguće da kao sekretarice spavaju sa svojim šefom i zbog toga one mogu da mu kažu, e, nemoj da staviš ništa protiv toga, nemoj da staviš ovako. One tako uteču na muškarce da mu govore šta da radi. I, a muškarac može da zbog njene lepote da popušta. I on popušta i ona ga zavede i spere mu mozak i tera ga na neki nemoral. Moguće da su žene zato te koje muškarci govore šta da radi. Znači moguće. Moguće da su neke žene huškale da uhapse Branislava Peranovića i ove pametne ljude. Znači moguće da žene stoje u pozadini. Da demoni preko njih rade. Moguće, da. One ko da imaju neki prirodni magnet za demone, znači opsednute su s tim da se spoje s demonom i da demon preko njih manipuliše čovjekom. Znači žene su krive. I to te nemoralne žene, znači, a većina ih je nemoralna, nemam to da ne govorim, nemoralne žene kada je preko 90% su nemoralne, onda su sve krive. Osim tih kršćanskih koji ima, koliko ima, možda manje od 5%. U ovoj sceni gdje ja živim, ne znam kako je kod vas. Pa u Srbiji je mrka kapa. U Srbiji, pa šta ti kažem, evo, do kraja srednje škole teško ćeš naći devojku koja nije imala predbračni seks. To, mislim, to je informacija koju sam dobio od više devojaka. Znači, ne od jedne, nego od više. Ne znam kakva je situacija u Crnoj Gori, znam neke devojke pristojne, vaspitane iz Crne Gore, ali nisam ih to pitao, ali mogu da ih pitam. Kakva je situacija u crnogorskim srednjim školama. Ne znam kako u Albaniji, nisam mogao bi da pitam tamo imam neke prijatelje. Kako je. Ja imam prijatelje koji su Janjevci, znate šta je Janjevac? Znam, oni su s Kosova, oni su ovako malo konzervativniji. Da, ja znam puno Janjevaca. Njihove majke su Albanke, a očevi iz Janjeva. I te njihove žene Albanke, po tome što sam čuo i video, njih su stvarno najbolje žene. Slušaju muškarca, rađaju mu desetero dece, ne bave se glupostima, glavna im je familija. Moralne su te Albanke. Pa si to još sačuvala? Tu kod nas da, i dalje su ove sve žene koje su sažene za Janjevce su i dalje moralne i dobre žene. Ja se sjećam kad sam dolazio tamo 80. godina, 86. 7. 8. u Zagreb, tamo u Dubravi, jedno naselje u Zagrebu,
Bile su neke, tamo je bilo puno janjevaca, oni su bavili se nekom trgovinom, tamo je bila ova tehnička roba je kod njih se kupovala najjeftinije. I vidio sam da imaju velike kuće i tako da su oni tamo živjeli, ali nisam imao prilike da upoznam Znam da su imali bili su onako materijalno bogati, ali čuo sam da su poreklom s Kosova i da ovako su konzervativniji od ostalih, ali ne, znači, Ja sam imao priliku, bio sam u toj, ne da sam bio, nego sam živio neko vreme u toj Dubravi. Znači, znam kakvi su ljudi tamo. I sve njihove žene i ti janjeci su najveći kršćani, njihove žene su najbolje majke. Oni se bave pametnim stvarima, oni ulažu u familiju. Iako se neki od njih i bave kriminalnim stvarima, kao što je šverc i tako, zato imaju tolike kuće, ali su dobri ljudi. znači, ko će se ženi da se druži sa janjevcima preko njih da nađe devojku za udaju, a? Tako je, da, preko Janjevaca. Ali ima, aha, znači, a čekaj, jel ima njih, jel to neko selo na Kosovu, Janjevo? Da, to je neko selo na Kosovu gde su ti većinom ovi katolici Albanci. I oni su za vreme Domovinskog rata se preselili u Hrvatsku i tamo sad žive. Znači, ovi koji su katolici najbolje se žene sa preko Janjevaca, tako? Tako je, da. Ja imam prijatelje Janjevce, ja da trebam nešto pametno, neku pomoć, neki savjet, prvo bi se njima obratio. Znači, eto vidiš, imaju dobre žene. Znači, oni su izgleda uspešni u životu zato što imaju dobre žene. Tako je, da, to je ključ njihovog uspeha. To je dobra žena i dobre su majke i svaka čast tim ženama. A to piše u Bibliji ko će naći vrsnu ženu, ali vredi više nego biser. Tako je, da. Tako je. Pa znam da mnogi iz Srbije idu u Albaniju da se žene. Mnogi iz Srbije To je su... najpametnije što mogu da odluče. Pa to sam ja, to ih ja savjetim da idu u Albaniju, da tamo nađu devojke. I ovi koji su se oženili, svi se hvale. Ne znam nijednog da kuka. Ja ne znam, nije nikada rekao ikad imam lošu reč o svojoj ženi, a ovi koji su se ženili zove paganke, evropljanke, imam jednog prijatelja, znači moja neka cura polupana, koju mi je našao neki isto polupan čovjek, je bila samo da bi ga častio s drogom. I zanimala se za okultizam, za astrologiju, magiju i te stvari. I taj moj prijatelj, znači, njemu se svidjela njena lepota, njen karakter, tako divan karakter. I on je meni oteo tu žensku. I ja sam napravio najbolje što sam znao i umeo, a to je da sam samo ćutao. Znači, otme mi curu, a ja ćutim i ne kažem ni jednu reč, nego pravim se kao da ni ne vidim šta se događa. I to što se vam dogodilo njemu narednih godinu dana ne bih preporučio i najboljem neprijatelju. A ja sam mu to namjerno dopustio, da mi otme tu žensku, jer sam znao da će da mu pukne crna pogibija. Tu žensku ja zovem crna pogibija. Znači, razbila mu je nos, prosipala mu je droge, ovo ima neku drogu, ovo uzmi, prosipa mu drogu. Tukla ga je, badala ga je s desetak ljudi s kojima je još uzimala i pare za to ili drogu. Onda prijavila ga na policiju da radi neke kriminalne stvari. Onda sve najgore zlo u godinu dana mu se desilo zbog te ženske. Pa što ga nisi upozorio, prijatelje, bre, stvarno nisi fer, bre. A zato što mi je oteo žensku, hteo sam da se nauči pameti, da taj prijatelj ne bi mi dirao žensku. A ja sam znao da je ova pogibija i dopustio da mu sve to napravi. Znači, tako. Da, i sad je video šta znači prijateljstvo, da je to puno važnije nego takve neke žene. Sad mi kaže, brate, zašto mi nisi rekao da je to tako? Ja kažem, šta sam ti imao govoriš, šta imaš ti dira tuđu žensku? I sad je naučio sve na gole koži. Možda sam trebao da mu kažem šta ga čeka. Ali Bolje da ga... Sad ima slomljen nos, bolje mu je možda sad. izvuko živu glavu. Jeste izvukao živu glavu, nakon godinu dana on je trčao za njom, znači ona ga tuče, on trči za njom, ona ga prijavi policiji, on trči za njom i trčao je tako preko godinu dana, dok mu nije pukao film i
rekao je da neće da ima ništa s njom više. Znači, izvuko živu glavu, dobro je. Izvuko živu glavu, ja da puku mu nos, bolje da mu puku nos nego glava. Tako je, da. Znači, tvoj, reci mi, da li ti smatraš da je radikalno kad ja kažem da mladići, znači mladi muškarci koji nisu oženjeni, ja kažem da oni uopšte ne trebaju da gledaju devojke, ni žene. Znači, uopšte da ne gledaju, da se druže samo s muškarcima, da rade posao, da se osposobljavaju, da budu muževi i kad budu, i kad sazreju, da tada preko menadžera, preko navodadžije, nađu devojku, da im on predloži, da oni sviđaju im se, ne sviđaju im, da izaberu, ali da mu navodadžija predloži. Znači, da mlad čovek, ja kažem, ne bi trebao ništa pre braka ni da gleda devojke, a kamoli da priča s njima, a kamoli da se druži s njima, a kamoli da ima neke odnose sa njima. Da li ti misliš da je to radikalno ili misliš da je to ispravno? To je potpuno ispravno, tu nema ništa radikalno. To je, muškarac nema šta da se druži s devojkama, ni da priča s njima, ni da ih gleda, ni da im dobacuje na ulici, i on treba da se druži s starim muškarcima koji će da ga nauče da radi pametne stvari. A žene, one imaju neki svoj svet u koji mi ne trebamo da zalazimo. Eto, evo, dragi slušalci, da čujete, ne kažete da sam ja, kako se zove, za strani da pričam neke stvari. Ja u stvari pričam ono što piše u Bibliji, ali evo čovjek koji je stručnjak za kamenjarke, koji je istraživao kamenjarke i ipak izvukao živu glavu sa teškim posljedicama, ali eto, još je živ. Vam to isto potvrđuje, znači, postoji ona izreka, pametan se uči na tuđim greškama, budala na svojim, znači, evo da čujete, iz prve ruke informaciju. Ko je tvoj savjet ovim mladim muškarcima, na primjer, kad su negde u debilani ili na ulici i tako dalje, kad počne da mu se nabacuje neka kamenjarka, šta treba da uradi po tvojom mišljenju? Po mojom mišljenju treba da okrene glavu i glumi da se ništa nije dogodilo, ili da joj kaže beži od mene šta hoćeš, znači da joj otera od sebe isti ten. Šta ti misli, ne znam, jesi ti gledao kad sam ja bio, kad su me zvali tamo u Parove, kad mi je ona startovala, ona gologuza, kad sam ja i šutirao, jel ti misliš da je to radikalno ili misliš da tako treba da se branimo od kamenjaki? Tako treba da se branimo od njih, to je najpametnije. Piše u Bibliji, batina iz raja izašla. Dobro, to ne piše u Bibliji, ali to su mnogi interpretirali. Nećemo da, znači, kamenjarke, pazi, ako kamenjarku udariš, možda zagrliš u zatvor. Zato samo okreneš glavu i sklanjaš se i kažeš, sikter, beži od mene, paljba, znači čibe, i sklanjaš se, tako, jel ako... Ako nešto, ako je dotakneš, možda te prije u policiji pa da nagrabusiš, pošto policija štiti kamenjarke. Piše u Bibliji, mudro je sklanjati se od zla. Tako je. Znači, ti ako ne ideš na mesta gde su kamenjarke, one te neće ni startovati. Tako je, onda si se spasio živu glavu. Ako ideš tamo gde su kamenjarke, ideš na minsko polje, ideš da pogineš. A šta misliš? Kako bi ti savjetao ove mlade muškarce koji neće da idu u debilane, a roditelji ih teraju, a debilane su prepune kamenjarki? Kako da se brane, šta da rade? Evo, stalno dobijam mailove svaki dan, žale mi se raznim klinci, mislim, mladi ljudi, 14, 15, 16, 17 godina. Kaže, Miroljube, roditelji me maltretiraju, biju me, ako imam ocenu ispod 5, oni skaču da me biju, teraju me debilanu. Šta ti predlažeš, ali debilana nije samo leglo droge, nego i kamenjarki. Šta bi ti njima savjetovao, tim mladim muškarcima? Ali nekako, ovi koji idu u osnovnu školu, znači moraju da idu u debilanu, oni nekako to pretrpe i neka se ne duže previše sa ženama.
A srednju školu neka batale, nikakva korist od toga. Ali ako ih roditelji teraju, šta da rade? Pa kažeš roditeljama, neću ja to poginuću, šta da teraš tamo gde je najveći nemoral, gde su gluposti, gde je debilizam. Neću ja da se bavim takvim stvarima, to kažeš roditeljima. Ja bih im objasnio svojim roditeljima da neću da se bavim takvim glupostima i poslušali bi me, pošto misle da sam pametan. A znači tvoji roditelji misle o tebi da si pametan? Da, misle, da. Dobro, dobro, znači... ja mislim da si rekao sve glavne stvari, ili ima još nešto što misliš da bi mogao da kažeš što bi bilo od koristi našim slušalcima? Znači da se drže tog što sam ja rekao, da ne pričaju s kamerkama, da im ne dobacuju, znači ako im se odvara svom lepotom, miče glavu i ne gleda tu njihovu pod navodnicima lepotu, ako ga treba da se bavi bolestima kao što je pornografija, da to odbaci i nek traži normalnu ženu dok nije poginuo, evo samo to ću da kažem. Ti ne preporučuješ mladim muškarcima da idu na žurke, na ekskurzije? Ja sad ću da kažem za ekskurziju, znači išli smo na ekskurziju u neki drugi grad i ove žene su se skroz razuzdano plašale tijekom toga dok smo bili u nekom hotelu, znači bile su u sobi i koja su čekali da imaju seks s nekim. Znači, tamo na tim ekskurzijama, na žurkama i slično stajanja, tamo će najbrže da poginu, tamo će da se desi neko zlo. Te žene nisu normalne, doći da unište muškarca, te kamenjarke. To sam čuo iz prve ruke, znači bio sam na ekskurziji i to je najveće zlo. Tamo ljudi idu da piju alkohol, da imaju seks sa drugim ljudima i drugim bolesnicima i takve stvari. Nek se klone ekskurzija, žurki, nek se uče se da rade neke pametne stvari i okružuju se pametnim ljudima. Znači, to je tvoj predlog. Dobro, prijatelju, hvala ti na ovoj besedi i na ovim informacijama. Evo, dragi prijatelji, da čujete, da ne bude samo da ja pričam jednu priču. Ja se nisam družio s kamenjarkama, tako da znam samo iz teorije o tome. Ali gledao sam kako su mnogi moji prijatelji i rođaci nagrabusili, čitao sam u Bibliji, a evo od našeg prijatelja ste mogli da čujete iz prve ruke kako stvari stoje. Hvala ti na ovom izlaganju, a vama, dragi slušalci, želim se najbolje do sljedećeg slušanja. Pozdrav! Evo, dragi slušalci, završio sam ovu emisiju sa mojim prijateljem, međutim on je nakon završene emisije ispričao još nešto što mu se desilo, što nije hteo da ispriča, ali mislim da će biti dobro da ispriča. Nije ovako prijatno da se čuje, ali verujem da će da bude korisno mnogima. Ajde, ispričaj to što si mi rekao, šta ti se to desilo, jer to može mnogima da se desi, pošto upražnjavaju slične stvari. Znači, bio sam u vezi sa nekom kamenjarkom koja se zanima za nemoralne stvari, znači ističe svoju lepotu, ističe to da je zanima pornografija, mašta o grupnom seksu i raznim perverzarijama. Bio sam s njom u vezi. Ona je šizofreničarka i skroz je luda, ali ja sam u nekoliko držao pod kontrolom. Jedan put me pitala, hoćeš da te oralno zadovoljim. Ja sam rekao, može, jer sam posustao na njenu lepotu i karakter. I ona je šta napravila, vi kažete da je kamerka zmija otomica koja čovjeka ugrize onda kad se najmanje tome nada. Znači, mene je išla da oralno zadovolji i u jednom trenutku me ugrizla. Znači, doslovno me ugrizla za spolovilo i sve je bilo puno krvi. Krvi je išla s potocima. A mjesec dana sam se oporavio od toga, mjesec dana me peklo dok sam pišao i to mi je napravila ta kamenjarka. A zašto mi je to napravila, to ne znam ni ona sama. Ona je mislila da sam neko njenoj rođakinji preneo spolnu bolest. Ja tu rođakinju nisam vidio u životu, a ne da sam bio, nemam posla s takvima.
Znači, nisam ni vidio, niti sam prena nikakvu bolest, ona je mene ugrizla. Znači, ugrizla te za polni organ? Da. Ali dobro, izvukao si živu glavu, znači, posle si se oporavio za mjesec dana. Da, ostao za mjesec dana me peklo dok sam vršio malu nuždu i onda mi je prestao nakon mjesec dana. A išao si kod lekara? Pa išao sam u hitnu i tamo su mi rekli da nije to ništa tako strašno, samo da pijem antibiotike. Znači, nije strašno, možeš da nastaviš to i dalje. Da, tako su oni reagirali. Lekari goveđa medicina, a? Tako je, to da. Je, znači, to treba, prema stručnjacima goveđa medicine, to treba upražnjavati. Oral, to je njima normalno. To je njima normalno da neko nekog ugrize za... Ej, nisi ti prvi, pa ovdje dolazi svaki... Svako malo dolaze tako. Da, svako malo dolaze tako. Ali im je to normalno. To im je normalno, a proći ćete, to nije to ništa. Prošlo je već. Znači, izvukao si živu glavu, tako da, dragi prijatelji, ako se družite s kamenjarkama, koje mogu da vas navlače na svake perverzije, možda vam se desi ovo, iako ovaj moj prijatelj je izvukao živu glavu, posle mjesec dana se oporavio. Znači, sad funkcionišeš, ili imaš ožiljak neki ili nema? Ne, nije, na kraju ispao da su pravu, da nije to ništa tako strašno, znači ništa mi se nije dogodilo. Pa dobro, sam... ali mjesec dana je bilo žestoko, bilo je krvi. Mjesec dana me peklo i išla krv, prvi dan kad mi se to desilo, sve je bilo potpuno puno krvi, krvi je išlo u potocima, toliko puno je bilo krvi. A onako me, i daj, dok sam vršio malo nužda, znači mi je uvijek išla krv, ali to je prošlo za mjesec dana. Dobro, znači izvukao si živu glavu i od onda si, i znači tu si naučio lekciju da se ne družiš s kamenjarkama. Tako da, dragi prijatelji, kad se družite s kamenjarkama, i ovo može da vam se desi. Ali imaš te, znaš neka iskustva druga, šta se drugim ljudima dešavalo? Se dešavalo, na primjer, on legne da spava, da ga ona zvizne čekićem u glavu ili tako nešto, te kamenjarke ovako, od ovih tvojih prijatelja si imao? Pa, kad sam bio u toj ustanovi za lečenje narkomana, tamo je bila neka ženska koja je imala 50 godina, a izgledala je koja ima 40. Znači, izgledala je barem 10 ili 15 godina mlađe. I ta bi došla, znači, ovim narkomanima i pitala ga, hoćeš da te izmasiram? I ovaj kaže, može, izmasiraj me. I ovaj počne da ga udara iz sve snage rukama u trbuh, ili sve snage šakom u leđa. Znači, ubila bi čovjeka od batina. Samo zato što je nasao na trik i rekao, hoću da me izmasiraš, ona zapravo hoće da ubije čovjeka od batina. Eto, to sam doživio. A ovaj, ovo sam pričao, ovaj moj prijatelj koji mi je razbijen nos, jednom uhvatio svog najboljeg prijatelja kako spava s tom istom ženskom. I takve stvari mogu da vam se dese. Znači, pametan čovjek treba se sklanja. Jer se ne zna se gdje... Dok nije navukao neku bolest, to će mi isto može da mu se dogodi. Znači, imam puno prijatelja koji su bili s kamijekama, mislili su da je to nešto dobro, da je veliki uspjeh, da imaju što više cura i takve stvari, a sad imaju neku spolnu bolest. I od tog će vjerojatno i da umre od te bolesti. Znači, sifilis, sida i ostale bolesne stvari. Tako je, da. Dobro, hvala ti na ovom dodatku. Eto, dragi prijatelji, čuli ste i ovaj dodatak, pa svi koji se družite s kamenjarkama, pamet u glavu, da vam se ne bi desile ovakve stvari. Ako mi moj prijatelj bude još nešto dodao posle prekida ove emisije, ja ću da se uključim, a ako ne bude bilo novog uključenja, onda čujemo se u sljedećoj emisiji. Pozdrav!